Možemo i ovde, dođi vam, ako nećeš ispred. Dođi. Smirenim tonom, najsmirenim ikada tonom. Evo, ja hoću mir, hoću s tobom normalno, volim te, lepo mi je s tobom. Ne želim da me drkaš bez razloga, kad vidiš da se penje, ide u crveno, povuci ručnu, iskuliraj se. Kad vidim da si u crveno, povučem ručnu, iskuliram se. Još jedna stvar, sve, bilo, jedna trunka, jedna sitnica, da kod tebe me podsjeti na to, da ti pričaš o nekom napolju ili podsjeća na toga, apsolutno više neću da trpim to, nego ću završiti i ja ću odavde dodati. Ne znam za tebe, ne znam, ja sam samo zbog tebe ovdje. Mene ništa drugo ne drži ovdje. I to je sve što ću reći. Hoću mir i hoću normalnu vezu s tobom i da budemo jedno drugom podrška. 6 meseci je pred nama, možemo budemo savršeni. Ja neću scene, neću drkanje, neću da mi izbacuješ iz takta, neću da me bacaš u crkvu. Apsolutno sam savršen, nisam trebao ono što pogrešim, pogrešim, priznam odmah, pravo si, uvek ću priznati ako pogrešim, šta je greška bila, rekao sam ti, tu danas je apsolutno ti kriva, da li si ti, da li ja, nebitno, neću da dolazi do ovoga. Hoću... Kaže, danas je apsolutno kriva, nebitno da li ti, da li ja. Ne možeš da pričaš, sam bolje završi sa tim ko je kriv, jer ako je tebi toliko bitno i presudno ko je kriv, kao oni debili, ti si raskinuo, ja sam. To je nebitno, ti to ponavljaš 700 puta, ideš mi na kurac više. Dobro, evo nebitno je. Evo, rekao sam. Ja da neću da budem s tobom, ne bi bio sa tobom, i apsolutno bi otešao, 100%. Ja nisam liku i pričao da ću doda neće. Ja, kada odlučim, ja ću da idem. Mene samo ti držiš ovdje. I niko i ništa više. Ok, zaradi se novac i to, ali ja sam lik, boli kurac, koji kad donese odluku, donoje odluku i ne može ništa da ga zadrži život. Znači, ako želiš, brate, da nam bude do jaja, i život da nam bude do jaja, i ti ja do jaja, i možemo da budemo do jaja, jer se top slažemo, a postoje stvari gde ti moraš, brate, ručno, kad ja već povlačem ručno, i ti moraš. Nisi Bogom dana, nisam Bogom dan. Nisi najpametnija, nisam najpametniji, nisi najbitnija, nisam najbitniji, nisi najlepša, nisam najlepši. Nismo mi Bogom dani. Našli smo se, spojili smo se, isti smo i karakterno i kako god. I ne mogu ja samo da spuštam i ti da spuštaš loptu, nego oboj. I to je poenta. I kad vidiš da možeš u crveno, stani. Ako te zamolim, poslušaj. Ako me zamoliš, poslušat ću. Prelako je, prejednostavno. Smanji ego kad sam ja u pitanju, ja ne koristim ego, uopšte ne zajačavam niti smanjujem kad si ti u pitanju. Ti ne koristiš ego, ti ne koristiš ego, ti ne, kako ne koristiš ego kad si malo preko, ti se kao meni kurčiš pred drugima i zato si ti napravio haos. Pa da, kurčiš se pred drugima. Ma ne kurčim se, pričam s tobom, kad već živim ovdje, ja ne mogu da gledam u mene da nema jedne osobe. Aha, ne mogu. Ali sa tobom pričam. Ne mogu ni ja da gledam da ne pitam da li će sladalo. Ali ne ubacujem druge. Ali ja ne ubacujem druge, ja sa tobom pričam. Ja nisam ubacio nikog, danas nisam. Jesi, danas hoću sladalo. Pa pitao čovjek. A ja sam tebi rekla sve, što ti meni nisi rekao, jedi govna, nego si mora pitaš hoću sladalo. Što to radiš? Znači, nemam problem da ti meni kažeš, nemoj da pitaš neke druge okolo i da pričaš. Ti opet kažeš da sam ja kriv, ne, nisam ja kriv, ti si. Nisam ti rekla si kriv, kretenu. Pa što mi nabijaš to sad? Pa ti praviš greške. Pa ja mislim da ti praviš greške, ti kažeš ja pravim greške. A ja ti sada kažem šta je najbolje za oboje, da povučem u ručnu. Ma ti si pamet, ti si na rečima, vidi. Ti kad kreneš da pričaš, ti si za predsjednika. Ti nisi ni na rečima. Ja kapiram. A ti nisi ni na rečima. Super. Ti nisi ni na rečima. A ja delima se pokazujem. Ne, šta ti kazujem? Ja sve pokazujem. Sve delima. Sve. Delima pokazuješ da odemo, da. Jesu to dela? Da odeš? Da, da odemo, da. Evo, slušaj, ti kažem. Ja sam ti rekao, jedina stvar me drži, ti. Jednu stvar, ti kažeš. Ajde da čujem, ajde. Ovako.
ti stalno pričaš. Ajde, dobro. Ajmo od početka. Pošto očigledno ne kapiraš. Ajmo od početka, ajde. Ajde, raspravo. Ti sad krećeš da se kurčiš meni. Ne, hoću raspravo. Ako ćeš da se kurčiš, možeš da ideš da šetaš, da obrneš dva kruga, pa kad ne budeš to se kurčiš, dođi da pričamo. Ne, ajmo raspravice, da čujem raspravice. Pošto ja upravo stajem sa raspravama. Kurčiš sam, da čujem raspravice. Da. Ja upravo stajem sa tim i kažem ti šta je najbolje, ti opet. I opet. I opet. A šta je opet? Si čuo šta ja pričam? Ajde da čujem. Pa što, čemu sad to pre... Pre nego što sam bilo šta počela da pričam, ti si već rekao. Slušaj. Ajde. Ajde. Dobra, aj sad to kurčenje, ide malo se izduvi pa dođi. Ajde ti to kurčenje nema, šta ti mene govoriš da se izduvam, nego mi reci sad. Pa treba se izduvaš, jer ja neću da ti pričam o nekim stvarima dok si iskurčen tako kao ti. Ne, ovo nisam iskurčen, pa kad si budeš prošetao... Slušaj, kao, dečko, slušaj se. Ego nema, nemam ja, nemaš ti, ajde da čujem. Evo, slušam te. Ovako. Pošto ti konstantno... Šta se smeješ? Ovo mi, smešno ti, ja? Ovo mi je smešno, ajde. Neću, pa kad... Ne, ne mogu sad da pričam, sad nisi ozbiljna, sad ti već smešno, sad već glumiš budalu, ne, neću da ti pričam sad ništa. Ne, evo ozbiljna. Evo, neću sad da ti pričam, jer ja smatram da nisi ozbiljan i ja vidim da nisi ozbiljan. Ako razrešimo, nemamo što da rešavamo, više, hoću da te čujem. Hoću da te saslušam. Sad nije moment. Pa ne, moment, jer ne, neću ništa da ostavljam za kasnije, niti me zanima, hoću odmah da rešim sve. Niti te više zanima. Nisam na čekam, ne, zanima me sada da mi kažeš, a ne da čekam nešto. Više ne čekam, hoću mi kažeš sad. Ja sam sada tu da rešim. Slušaj. 16 puta si me pitao da li hoćeš da raskineš, jel te boli uvo, jel ti hoćeš to, jel hoćeš, jel hoćeš. Malo pre si izjavio još jedna situacija, ja raskidam. Ti konstantno aludiraš na raskid. Ne raskidam, nego odlazim. Konstantno. Konstantno aludiraš. Konstantno, konstantno, konstantno. Jel hoćeš da budeš sa mnom ili nećeš? Hoćeš, nećeš. Konstantno pričaš o tim stvarima. Nijednom momentu ti nisam rekla, znači, od početka svega, nikad ti nisam rekla, budeš li ti to i to, ja ću da raskidam s tobom. Znači, vidi, ti mene, kao da čekaš na zicer, da se nešto i tako mi konstantno pričaš, ja konstantno imam to tvoje u glavi, ukoliko stani... Samo ću ti reći da treba stani, da to bude ozbiljno sramota, ja ti sad naj... Ja mogu ja da ti kažem. Tebe treba da bude sramota. Da ti prebacuješ, treba te bude sramota. Ja mogu da ti kažem ti... svoje viđenje i ne, svoje mišljenje. Da ti prebacuješ, da ja hoću da odam od tebe. Sram te bilo. Ja sam nekad pomenula da ću da raskinem. Evo, samo mi reci, pitanje. Ja sam ikada pomenula raskinem. Ja. Dela. Ja sam pomenula raskid. Dela. Ja sam pomenula raskid. Hoćeš opet da se vraćam na danas? Neću da se vraćam ni na šta, pitam te. Sad je jako bitna situacija, bitna stvar, najbitnije jebe mi se iz ovo, iz oni za sladule ili za situaciju ovo, ono i ono. Ali ono što radiš, da me nateraš da odem, a znaš da ću stvarno otići, znaš, ti očigledno ne znaš. Ti misliš da ja neću da budem u vezi? Ne, ti misliš, ne, meni samo... Ti misliš da imam želju da ti ideš, da mi raskinemo, da ja to hoću. Jel misliš da li imaš želju da idem? Da ti odeš i da ja tebe iziritiram i da bi ti otišao i da ne želim da budem s tobom, a ne znam kako da ti kažem. Evo, ovako, ja sam... I da imam, da ne, mislim, da imam ko zna kakve emocije prema tebi, da možda nisam čista 100%, da nisam dobro, iskrena. Mogu da kažem šta sam govoriš, rekao Marko. Ja sam Marko ovako, evo, šta sam rekao. Nešta on... si njemu, pitam tebe šta ti misliš, ne, nešta da si kome rekao. To što ću tebi reći. To što ću ne, šta ćeš reći, nego što osjećaš, šta misliš. Bez a, kome sam pričao. Da. Šta prema tebi osjećaj? Ne ti prema mene, nego šta misliš što se mene tiče? Što se tebe to je tiče? Jako bitno, jer ovako. Ti imaš zbog toga problem, ne zbog ono svojih emocija. Ono što ja osjećam prema tebi, evo, pričam ti sve, ali nemoj me prekide. Ne šta ti osjećaš prema mene, ja pusti znam. Pusti me, ja znam šta hoću da ti kažem. A pusti me, ja imam uvod svoj. Imam svoj uvod da bi me shvatila jasnije. Ono što ja osjećam prema tebi, ne osjećaš prema meni. To ti misliš? Okej, okay, moje... Pitam, ali sad priča ti misliš. Ne, pričam ti šta ja mislim. To će pitam, dobro. Ne, šta drugi misli. Ono što ja osjećam prema tebi, ti ne osjećaš prema meni. Iz tog razloga, iz kog ja to vidim, ja tebe nahvalim kao najnormalniju osobu sa kojom sam ušao u vesu. I stojim pri tome. Niti si kurva, niti se kurvaš, niti imaš naznaka nekih da... Niti flertuješ, niti bacaš ovce, ništa od toga. Moja greška, ono što sam rekao, da pripaziš nešto kad je ušao Anđelu, to je apsolutno moja greška. Niti bi došao do toga, niti i dečka sam bez veze iritirao. Apsolutno moja greška, stojim pri tome, u pravu si, u pravu je. Priznao sam i tebi i njemu. I
I rekao, izvini, oboma. Hoćeš sad da mi prepričavaš situacije sa Anđelom, pitam te šta misliš da ja hoću da kad dolazim. Evo, pa hoću da ti kažem. Nemoj da mi tiše prekreću slušanje. Nijedne sekunde me nisi obacila u to. Nešto što mi je iziritiralo. Šta ti nijedne sekunde nisam? Dala naznak je da ti hoćeš na kendoplektu, što apsolutno sam čist po tom pitanju i apsolutno ti vera. Forice neke seljačke koje sam ti rekao da imaš, imaš. Da pitam ovo, ono, to si ti rekao, to je najodvratnije nešto, to da izbaci, što si ti rekao da... Koje forice? Rekao sam ti, lepa ću, budem lepa i da gledaš me. To mene ubije, rekao sam ti, nemoj sa mnom te dječje. Šta, pričaš mi priče, konkretno te pitam, neću sve. Neću kronološki, ne želim kronološki, želim da mi kažeš. Ne osjećaš prema meni ono što prema tebi osjećam, jer se apsolutno ne bi dovela mene u situaciju da odem odavde. Da osjećaš ono što ja osjećam. Konkretno, evo, vidim. Evo, ne osjećaš ono što ja osjećam prema tebi. Jer da osjećaš... E, mogu da ti postavim konkretno pitanje, odgovoriš crno-belo. Znači, bez da mi zavijaš u sarnu, u folije, da mi se vraćaš retrospektiva događaja, ovo, ovo, i da mi pričaš tu si bilo u pravu, tu nisi. Ja te to ne pitam. Boli me kurac kad sam bilo u pravu i kad si ti bio u pravu, razumeš? I nemoj da mi sad se vraćaš od Kulina bana priče, ovom onom, o Kurti, o Murti. Idem da piškim sad. Prvo sad mi se piše. Piškilo mi se malo pre nego ja tu pokušam s tobom da rešim.